U emisiji Narod pita gosti Darka Tanasijevića bili su Ena Čolić, Milena Kačavenda i Ivan Marinković. Tokom razgovora, voditelj je pitao Enu kako se osjeća sada kada je Kačavenda spustila loptu. Ena je rekla da je to priželjkivala i da nikada nije imala nameru da se svađa s njom. Mislila je da će i Ivan i Milena da je napadaju tokom emisije, ali joj je jedna fan stranica Kačavende javila da ona nema nameru da ulazi u sukob. Ena je bila drago zbog toga. Milena je zatim iznela svoje mišljenje, govoreći da joj je Ena zapravo draga, uprkos svemu što je izgovarala ranije. Rekla je da, iako joj zamera sve što je Ena rekla, vidi sebe u njoj. Ako je neko napada, Milena će verbalno odgovoriti, ali ističe da, ako je neko ne dira, ni ona neće dirati druge. Ivan je dodao da ima dokaze u svom telefonu koji se tiču Eni, uključujući prepiske i priznanja koja se odnose na nju, što je izazvalo dodatnu napetost u studiju. Voditelj je zatim pitao Enu šta se tačno dešava sa Pejom. Ena je odgovorila da su u kontaktu, ali da se nisu vidjeli otkako je emisija završena. Opišala je njihov odnos kao opušten i rekla da se osjeća dobro, ali da ne zna šta će biti u budućnosti. Dodala je da ostavlja mogućnost za nešto više između njih, ali je naglasila da Peja i ona možda neće biti u vezi još neko vreme. Ako do toga dođe, bit će za 3 do 5 godina. U međuvremenu, tokom telefonskog uključenja, gledalac iz Železnika postavio je Ivanu vrlo direktno pitanje, pitajući ga da li je gej ili narkoman. Ivan je odgovorio što je izazvalo šok kod prisutnih. Gledalac je potom nastavio s pitanjem o Eninom odnosu sa Pejom, sugerišući da je Ivan maltretira i da pokušava da uništi njen odnos. Ena je oštro odgovorila da nikada nije bila sa Terzom, demantujući takve tvrdnje. Na kraju, Darko je pitao Ivana da li veruje da su Peja i Ena zaista pomireni. Ivan je sarkastično odgovorio, što je izazvalo smeh u studiju. Ena je potom dodala da se ne može baviti pitanjima te vrste, ali je jasno stavila do znanja da nikakvi provokatori ne mogu da je uznemire, jer joj niko ne može ništa.